Na kraju sinoćne emisije Zadruga Narod pita došlo je do žestokog okršaja između lepog Miće i Tare Simov. Tara je najprej sprskala Miću vodom, potom je razbila čašu o pod, a nakon toga se sve otrglo kontroli. Posle ovog incidenta danas oglasila Tara na svom Instagramu. Mića i ja smo se čuli, svako se izvinuo za svoje postupke. Ispalo je bez veze sve, nervozni obadvoje, ja pogotovo. Sinoćno ponašanje je bilo katastrofa, ali živ čovek greši. Budite pozdravljeni i no stres, napisala je Tara. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.